Faza oplodnje je trenutno aktuelna kod kukuruza. Usevi izgledaju solidno, u zavisnosti koliko je koji usev dobio vode ili kiše u prethodnom periodu. Padavine su tek sada u ovom julu mesecu najpotrebnije, kako bi kukuruz formirao što bolji klip. Kiše, naravno, kiše tek sad trebaju. Što više, dok bude nalivo klip, treba mu puno kiše i lepog vremena da bi uspeo da formira lep klip. Već sada stručnjaci tvrde da će biti posledica kod prinosa kada su padavine u pitanju. Ovaj mesec je ključan mesec i da bi sve koliko toliko bilo solidno, mora pasti što više kiše, pogotovo kada je ova faza kukuruza u pitanju. To je faza u kojoj je kukuruzu najpotrebnije voda, da kažem, najpotrebnije su padavine. Padavine koje su stigle na ovom našem terenu, da kažem, došle su u zadnji čas kada je reč o proizvodnji svih tih jarih kultura, međutim, dugi period bez kiše koji je bio u maju i junu će se sigurno odraziti na smanjenje prinosa ovih jarih kultura. Svaka godina je priča za sebe kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja. Ova je specifična po cenama, ali po svemu sudeći ne bude li dovoljno padavina i opet kobna po jare kulture.